Razvoj infrastrukture je veoma bitno, ravnomjeran razvoj tih zajednica gde mađarski živalj živi je nam naš cilj. Tako smo obezbedili 250 miliona dinara za razvoj infrastrukture u Subotici. Tu podrazumeva i izgradnju biciklističke staze koje povezuju grad i industrijsku zonu, gde, kako procenjamo, 6.500 radnika biciklom odlazi i dolazi na posao. Bitan je ovaj razvoj, a bitno je da smo ove godine obezbedili sredstva za obnovu 15 ulica, ne samo u samom centru, nego i van gradskim mesnim zajednicama. A tako planiramo sledeće godine da privlačimo još dodatnih 150 miliona dinara i u tom iznosu, umeđu ostalom, da rekonstruišemo još 9 dodatnih ulica. Nama je bitan infrastrukturni razvoj dela zajednice, odnosno dela regiona Vojvodine gde živi mađarski živalj. Smatramo da 17. decembra sa 2/6 možemo da osnažimo zastupanje naše zajednice. Zamoliću svakog da izlazi i da glasa za nas.